Šedan detalj, kad sam dolazio ovde, bio sam oduševljen, vidi se ženska ruka, sve u cveću, ovde kod vas u kancelariji, kad se ulazi, ima dosta cveća. Ja sećam, ne znam da li ste se vi rodili tada, istorijski arhiv je bio u jednoj staroj kući, tamo prema Gnjilanu, bilo je dosta muka, bili ste razbacani na više strana, sada ste dobili jednu modernu zgradu u kojoj možete da radite po, ja bih rekao, najkvalitetnijim uslovima i normativima. Tako je. 2006. godine je izgrađena ova zgrada i u to vreme bila je jedina zgrada pored Arhiva Srbije koja je bila prava zgrada za arhiv po svim uslovima. Posle toga mislim da sad još Arhiv Novog Sada ima takvu namensku zgradu za arhiv. Kažem namensku zato što uglavnom recimo moje kolege iz Istorijskog arhiva iz Zaječara, Prokuplja, Leskovca, Vranja rade u domovima kulture ili su spojeni sa nekom drugom ustanovom kulture. Nemaju uslove kakve mi ovde imamo. 2006. godine je izgrađena zgrada uz podršku gradske uprave, odnosno tada opštine Pirot i Evropske unije. I eto, na ponos svima nama održavamo je i trudimo se da je još više unapredimo i osavremenimo. U tom smislu smo preduzeli korake jer naši su ovi depoji, dva depoa od po 250 kvadrata, već su nam puni. Puni su nam doli prihvatni i privremeni depoji, tamo nam je građa iz 1. maja koja je sada spojena sa AH Murom i zaista i predstavlja jedan impozantan fond kojim se mi ponosimo. Ali treba nam mesta za nju i u planu je i projektna dokumentacija za zgradu novog depoja je gotova i u planu je rušenje doma vojske u narednom periodu i naravno uz određenu pomoć i grada i nadamo se Ministarstva kulture i informisanja u narednom periodu nekom nadamo se da će nići ovde nova zgrada depoja sa galerijom.